Gradska toplana Pirot završila je svoj godišnji remont. Ugrađene su sve podstanice u gradu i sve spremno za početak grejne sezone. Grejna sezona zvanično počinje 15. oktobra, kao što ste i rekli u najavi, s tim što je toplana spremna da u periodu od 1. oktobra do 14. ukoliko tri dana za redom, dnevna prosečna temperatura bude ispod 12 stepeni, da to plana počne grejnu sezonu i ranije. Naš godišnji redovni remont je završen. U toku je završetak, totalno su finalni radovi sada i očekujemo da budu gotovi do kraja ove nedelje što se tiče dela toplovoda u nasilju ATP i ugradnje novih podstanica. Cisterne sa mazutom svakodnevno stižu u Energanu Senjak. U toku i nabavka mazuta nama dnevno stižu po jedne ili dve cisterne, kako kada. Korisnici apsolutno mogu da budu potpuno mirni, kao i ranih godina na našem skladištu mazuta uvek imamo količine koje su dovoljne za najmanje 10 dana grejanja. U toku prethodne grejne sezone bilo je nekih malih havarija, reagovalo se u istom trenutku i sve je to vrlo brzo bilo popravljeno i završeno na zadovoljstvo svih, svih naših korisnika. Tople probe počinju 7. i trajaće do 15. oktobra kada zvanično i počinje grejna sezona.